Poštovani gledaci, dobroveče i dobrodošli u klub vrhunskih šampiona. Naš večerašnji šampion smatra se jednim od najboljih svetskih vaterpolista svih vremena, ako ne i najbolji. Dvostruki je olimpijski svetski šampion. Uz ova četiri zlata osvojio je i jedno evropsko i još dva na svetskom kupu. Trostruki je vicešampion Evrope. Kao klubski igrač osvojio je sve što se moglo osvojiti. Bio je prvak Evrope sa Zagrebačkom Mladošću i Katalunjom. Višestruki šampion države sa Partizanom, Zvezdom, Mladošću, Budvanskom Rivijerom, a ništa manje uspeha nije postigao ni kao trener. Sa Partizanom i Prorekom je pokorio stari kontinent. Dobitnik je majske nagrade najvišeg sportskog priznanja u našoj zemlji. Od 2006. njegovo ime odjekuje hodnicima vaterpolo kući slavnih. Dan danas idol većine vrhunskih vaterpolista. Večera sa nama Igor Milanović. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Ima toga i još, mislim, ja ne znam za čemu taj skromni osmeh, ima toga još zaista, ali nekako nisam mogla više da odužim ovu najavu. Nema smisla, red je da vam kažem i dobroveče i da pustim i vas da pozdravite naše gledalce večerašnje. Da, dobroveče, pozdravljam sve gledalce. Kada ste posljednji put ovako sumirali svoje rezultate? Pa u razgovorima sa prijateljima i ljudima baš često govorim da uopšte ne razmišljam o toj mojej sportskoj karijeri i o toj prošlosti. Pa evo i sad, nekoliko dana nego što smo se našli, posle 30 godina od olimpijskog zlata u Seulu, gde smo osvojili, pa smo se našli u Nišu, Vaterpolo savez Srbije nam je upriličio susret, utakmica je bila Hrvatska-Srbija i mi smo imali taj, da kažem, susret po 30 godina od Seula, pa mi je prosto nevjerojatno i kad gledam te moje mladiće koji osvajaju sada svjetska prvenstva, olimpijadu, evropska prvenstva, pa nekad se zapitam zar sam i ja nekad tako divno igrao. Nemam neki osjećaj u odnosu na tu moju prošlost i ne znam, još nisam sumirao sam sa sobom celu tu eksplozivnu, da kažem, karijeru i celu tu eksplozivnu prošlost koje sve te refleksije koje su i bile uz sva ta sportska osvajanja, odricanja, kroz treninge, utakmice, život taj koji je bio dosta rastrzan u svim pravcima. Tako da još nisam seo da sumiram, valjda gledam da živim u sadašnjosti, da još nešto probam da dam život. A vi ste svesni da ste i dan danas veliki uzor i današnjim ovim momcima, upravo ovima koji osvajaju te zlatne medalje i na svetskim prvenstvima i na olimpijskim igrama? Pa dobro, sada više, da li sam svestan ili nisam, i prosto mi je nekad si sam zapitan zašto bih bio uzor, ali ako treba da budem uzor, danas ću izabrati način da budem uzor, prvo recimo izgled, način komunikacije. Želim nešto uvek i da poručim nešto što može da čoveka učini boljim čovekom, boljim ljudskim bićem. Eto, u tome ako ljudi budu videli mene kao uzoru, onda je u redu, a ovo ostalo nek svako izabere, reći. E, ono što je interesantno, što je vezano za vaš početak, vi ste novobeogradsko dete koje ste imali priliku da se oprobate u raznim sportovima, bio je to, koliko znam, i fudbal, košarka pogotovo, to je, ja mislim, uz vaterpolo bila takođe jedna vaša velika sportska ljubav, zar ne? Pa jeste, na Novom Beogradu se sport dosta upražnjavao, provodili smo po ceo dan napolju i igrao se fudbal i košarka i voleo sam da igram i fudbal i košarku i nisam bio baš loš, eto. A da ste recimo krenuli tim putem, košarkaškim putem, šta mislite, da li bi bilo ovoliko trofeja i medalja? Pa nisam razmišljao nešto, ali mislim da nisam baš, eto. Mislim da je dobro što sam se našao u vodi. E dobro, ajde, kako ste se našli u vodi? Pa roditelji su me odveli, toga se sećam, baš videli su oglas u Politici da vaterpolo klub Partizan traži najmlađe članove i odveli su me najnormalnije 76. godine, ja mislim da je bio kraj avgusta,
To je nekih 11 godina ste imali, tako? Da, 10 i po, s obzirom sam u decembru. Da. Nepunih 11 su me odveli na Banjicu i mama je stalno govorila, oni su zgodni i završavaju fakultete. To sve mame pričaju. Zgodni i završavaju fakultete. Ja nisam uspio da završim fakultet, a eto, ne znam koliko sam zgodan. Završili ste, nemojte tako. Slušajte, dan danas mame dolaze na utakmice, priča se tako da li je zbog vas da su dolazile i tako, ali ajde, nećemo sad o tome, to ćemo nešto malo kasnije kad se opustimo ovako uz ovu čašicu razgovora. Ono što sam htjela također da kažem, dakle, kao vrlo mlad, znači vi ste praktično sa tih 10 i po godina već tek u stvari počeli da trenirate. I sad, rekla sam da ste Novobeograđanin do Banjice, ohoho, ima da se stigne. Vi ste vredno trenirali i to vam nije padalo teško ili su možda roditelji poprilično? U početku je otac me vozio, a posle sam išao autobusom, to je sa dve linije, 17, 18 i 47. Da. Kako se sećate tih dana? Pa to je sve bilo vedro, sve je bilo okej. Beograd je možda bio manje puniji. Znam da sam mogao za 30 minuta da stignem od Novog Beograda do bloka 29 do Banjice. 30 minuta. A sećam se kolima, kad sam počeo da vozim, recimo mogao sam za 6 minuta da stignem. To je bilo neverovatno, znači autoputem... Čik sad preko Gazele. Da, čik sad. Autoputem i Javanskim drumom koji nije imao semafore i nije imao tu gužvu. Moglo je da se stigne ne nekom prebrzom vožnjom sa 80 na sat, ne znam, 70-80 na sat, ne nekom prebrzom vožnjom da se stigne za 6-7 minuta. I dobro, i onda ste se tako tu inficirali, da tako kažem, vaterpolom. Kada ste shvatili da je to nešto što će opredeliti vaš život? Pa negde sa 14 možda, godina 15, kad su prvi ti i da kažem, uspesi došli u okviru moje generacije kadetski tada. Tada sam negde već unutar sebe odredio to opredeljenje, da kažem, potpuno. Potpunu posvećenost. Tad je čak, mislim, i moja majka dosta stroga mogla da progleda nekoj trojci, četvorci. Ja sam bio odličan đak, bio sam uglavnom dosta, da kažem, opredeljen za školu, ali tada kad je videla da postoje ti neke naznake da mogu da igram i dobro i da budem u tom nekom visokom nivou, i mama je rekla, pa dobro, ako bude i neka četvorka, sećam se. A tad sam počeo dosta i da izostajem iz škole, u prvom, drugom razredu. Srednje škole, tako. Srednje škole, tako da eto. Koliko su profesori tada imali razumevanja? Imali su. Jesu, jel? I tada? Imali su, obzirom, sećam se divne profesorke iz matematike, Jordanke, da je pomenemo, matematiku koju sam voleo, pa je baš bila dosta stroga i meni je matematika baš predstavljala onako relaksaciju. I vama? I Šoštaru, koliko znam? Da, i Šoštaru. Pa mi smo se uvek nešto nadmudrivali tim nekim igrama, kvizovima. Šoštar je specijalan, on voli te enigme stalno da rešava. A sećam se da je ona bila iznenađena, kaže, pa ona je onaj Milanović što igra za prvi tim Partizana, jesi ono, ti? Ona me je pitala. Ja kažem, jesam. I znam da me je gledala drugim očima onda i da je, mi je bilo jako drago da igram za prvi tim i da sam dobar, imao sam neku visoku četvorku. I onda se sećam i da sam u četvrtom razredu iz matematike potpuno propustio poglavlje integrala. I dan danas ne znam šta su tačno šta predstavlja integrali. Večeras nećemo tada. Tad me moj divan profesor isto Jablan podržao u tome, jer sam tad zaista puno izostajao i igrao za reprezentaciju i on me baš podržao i hvala mu. Za prvi tim Partizana ste debitovali veoma mlad, 80. godine, tada ste imali 15 i po godina, tako nešto, jes. Sa jednim Ratkom Rudićem, ali tako, Bele Marić. Igrao je Rudić, taj početak sezone, Bele Marićem, Manojlovićem. Bilo je tu igrače, Šegrti. Vi ovako kao najmlađi, kako su vas dočekali? Bio sam odlično primljen, pogotovo što sam već od početka
imao neku ulogu, da kažem, značajniju i za tim, to jest postizavao svoje golove, a ne ono bio na klupu, pa samo sedeo. Tako da sam imao neku, da kažem, privilegiju, mada je bilo i slučajeva kad sam i grešeći malo oštetio tim, sećam se jedne sezone, nešto sam promašio, a trebao sam da dodam, a onda su me, nisam smeo da uđem u slačionicu. Pa su me, hteli su da je me moj otac Vlaho Orlić pokojni me spasio, pa me nešto držao da me ne prebio, ja sam Boga i čitav dan bio malo sa strane, onako. Joj, a kažete ste mi, da li je bilo i ono skupljenja lopti, buđenja, to? Kako da ne, nosio sam i kapice i lopte i onda u to vreme još mi nabiju u onu mrežu sve njihove peškire. I u sram ih bilo, a mokri peškiri. Ne, bio sam ponosan, bio sam ponosan, ne. A kako na to danas gledaju mladi? Pa mislim da u okviru sportskih kolektiva još uvek je zadržana određena hijerarhija. Negde čak i postoji surovost u toj hijerarhiji, međutim u nekim profesionalnim organizacijama, klubovima, mislim da je zadržana ta hijerarhija. Mislim da ta hijerarhija uopšte nije loša, da treba da se prođe, što se kaže, i od šegrta, kalfe, naravno, da bi se postao majstor. Treba da se prođe određeni proces. Sad, kako ćemo ga uobličiti, nekad bude malo i surovo. Sport je surov, inače, po sebi. Mislim da čim se neka igra, igra na rezultat, na takmičenje, na poene, onda dolazi do te određene surovosti. Tu sam puno razmišljao i imao tu neke i unutrašnje dileme, unutrašnje razgovore, baš vezano s obzirom da sam se malo i bio opredelio u mom školovanju za pedagogiju, pa sam tu i pohađao tu višu pedagošku školu i imao te predmete, psihologiju, filozofiju. I to smo kolege i sa te tačke. Ja sam Pedagoška akademija za obrazovanje nastavnika razredne nastave i za vaspitača. Drago mi je, koleginice. I tu sam vodio te neke, s obzirom da, pa onda imao sam s druge strane neke i te potrebe za duhovnim sazrevanjem, sa nekom duhovnom naobrazbom. I tu sam čitao neke knjige, bilo iz našeg divnog hrišćanstva, bilo iz budizma. I onda sam imao neke vrlo velike enigme, jer kako sada mi igramo sport, tu se traži jedna surovost, jedna baš jedna beskompromisnost. Ne postoji tu nešto puno hrišćanstva u svemu tome, neke plemenitosti, ljubavi. Čak negde imamo i preterivanje, pogotovo kad dolazi do bitnih momenta gde se odlučuje rezultat. Kako to onda sad usmeravati decu? S jedne strane, surovim metodama koje su bile uvek nešto kontra mojih nekih shvatanja, a s druge strane, ukoliko ih učimo nekim plemenitim metodama, onda ih ne spremamo za onu surovost koja ih čeka u okviru takmičenja svojih. To je, imam često da kažem, poređenje kao kad bi mene sada ubacili u ring sa Tysonom da boksujem, kako ću da boksujem ako nisam spreman. A to je negde taj neki, neko poređenje i taj konflikt koji se stalno razvijao u meni. Pa sam onda negde i shvatio da u stvari mi treba jedan period svog života, ako se predeli, da se bavi čovek sportom, mora da bude malo surov, pa čak i ja mislim i u muzici, pa mora da bude malo surov u tim metodama. Gledao sam jedan divan film, onaj, ja mislim, kako se zove, Snap, o bubnjaru sa čudnim odnosom sa profesorom, jer tu na kraju opet se gleda samo uspeh. Mi najviše volimo svog trenera koji nas je doveo do trona. Svakako onda gajimo i neku specijalnu vezu tokom života. Ja se osjećam uvek povezanim sa mojim trenerima s kojim sam osvajao ta zlata, sa nekom specifičnom vezom, s nekim specifičnim razumevanjem, odnosom, ljubavlju. To i dan danas vi se trudite da uradite sa vašom. To i dan danas i bude mi drago nekad, da završim misao, bude mi drago kad vidim da jedno dete koga sam trenirao na banjici, pa mi se javi na ulici, a sretan je i ima i on zadovoljstvo i tu sreću da mi se javi i da se susretnemo. I to mi je dan danas jako drago i pričinjava mi neku radost u životu. E sada,
opet kažem, postoji taj konflikt između sportskog uspeha, najvišeg profesionalizma i tog jednog zdravog pristupa sportu. Mislim da ako želimo zdravo da pristupimo sportu, onda sigurno ne možemo da se takmičimo. Aha. To je sad jedan deo mene koji je poslednjih godina jako agresivan i budi se u meni. I evo, i jutro sam bio, ne znam, u Hyde Parku sa mojom divnom Ivanom, šetajući, ne znam, malo sam se rastegao kod kuće i tako dalje i učim te neke tehnike kako čovjek da zaobiđe bolnice, doktore, sa željom sve najbolje i medicini, bez obzira, ne želeći da uopšte ulazim u taj prostor, ali kako da delujemo preventivno na sebe, jer mislim da danas čovjek mnogo više želi da bude zdrav nego da bude olimpijski šampion, iako se to ne čini uvek u početku. Pa lako je vama da kažete kad ste dvostruki olimpijski šampion. Ne vidim ja neku razliku mog dana i nekog čoveka normalnog koji isto nije dvostruki olimpijski šampion, a opet ima odgovornost prema supruzi, deci i prema sebi. Isto se borimo kroz isto iskušenje, prolazimo, ne vidim ja nešto da mi sad to pomaže. Mnogo ta dvostruka olimpijska zlata, osim u delu tom gde da bi čovek postigao ta olimpijska zlata, moraju da trenira, pa moraju da trenira dva put dnevno, pa s tim u vezi mi danas nije teško, se dignem u 7 ujutru, odbacim moju ćeru u školu, pa se vratim, pa odšetam, pa da odradim još, da se vidim sa nekim ljudima, pa dođem kod vas ovde. I mislim da je to najveće bogatstvo koje sport može i da pruži, da čovek i kad završi tu karijeru može da neguje sebe, da bi bio dobar bližnjima i okolini, da bi gajio i dobre misli, da bi imao tu jednu higijenu mentalnu, da bi nastavio da se bavi sportom i dalje, da bi posle sporta mogao se istušira, pa malo stavi dezodorans, što ja kažem, pa malo izgleda, onako oznoji se, pa malo izgleda, da kažem, zdravije. Ne mislim uopšte da je fizički neki izgled toliko bitan, ali taj čistoća koja ide iz fizičkog izgleda po meni jako je bitna, bitna za zdravlje, misli, za život. Tako je, ali ta sreća koju ste vi vašim igrama, vašim partijama i vašim medaljama pričinili ovoj naciji, to je neprocenljivo. Samo to da znate. I zbog toga je jedan od razloga što se večeras mi ovde družimo. Ja sam evo sinoć još jednom... Meni je jako drago baš ovde da se držimo. Meni je jako drago, recimo, kada vidim da ljudi na ulici i ljudi gde god dođem, kad me ugledaju, se nasmeje. To je nešto što je najlepše što čovjek može da... Ima li većeg dara? Nema većeg dara, zaista. I ja kažem hvala Bože što si me zaista darovao tim osjećajem da kroz život idem i kroz moj Beograd idem gde zaista kogod me sretne, on se nasmeje jer mu izaziva neke pozitivne asocijacije, pobede, radosti i ushićenja. I to je najlepši dar koji može da čovjek ima i meni je, eto, to neko zadovoljstvo i hvala Bože, ja ću se truditi da svojim nekim aktivnostima, delima, mislima... Nastavite to da radite. Zaslužim to. Zaslužim, ne da nastavim, da zaslužim. Nisam ja nikad imao želju i da izazivam sreću u drugima, niti da budem nešto drugo specijalan. Skromnost je inače odlika vrhunskih i šampiona i ljudi. Ja ne znam koliko imate vi priliku da posećujete društvene mreže, da pratite sve komentare. Ne, ali evo, ja sam pripremajući se znači za naše ovo večerašnje druženje, danima sam išla po internetu i te komentare, vi ne znate, a ja ću vam reći, znači... Ali ne morate. Ali, znači, ti komentari, ali svi do jednog komentara, to je da vas do suza dovedu. E, takve emocije ostavljate na ljude. Već tako, hvala puno. Ali mislim, hvala ljudima što imaju dobre asocijacije, nemam šta drugo da kažem. Trudit ću se da zaslužim to. Trudit ću se i dalje da zaslužim. Uz AMS osiguranje obezbedite Kasko osiguranje.
tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Event centar Kopernikus 6.10 na prelepoj lokaciji Ušća Save u Dunav. Sve informacije na info@kopernikus60.rs. Idemo mi polako da putujemo kroz vašu sportsku karijeru. Rekla sam da ste zaigrali u Partizanu 80. i tu ste proveli devet, je li tako, punih godina, devet sezona, do 89. godine. Sa Partizanom osvajate tri šampionske titule, ako se ne varam, i četiri kupa. Od toga moguće, je, ja nisam brojan. Ja jesam. I ono što je iznenađujuće, što obično su igrači prelazili, gledali da odu u inostranstvo, vi niste u tom trenutku, zagrebačka mladost sigurno nije bila solucija da je to neko inostranstvo, već odlazite, je li tako, da igrate za zagrebačku mladost od 89. do 91. Jeste. Tad je bilo pravilo da nije moglo se ide u inostranstvo pre 28. godine. Tako da tu s tim pravilom tu je odgovor na naše pitanje, a mladost je ponudila tada zanimljive uslove i neki je tu bio, ne znam, sećam se, neki spor s Partizanom i stvorilo se uslovi da ja pređem i mladost je posle, ne znam, 20 godina opet osvojila dve lige šampiona. Lige šampiona, tako je. Tako da je to bio jedan plodonosan meni prostor u sportskoj karijeri, s druge strane obogatio me kao i ličnost sa novim prijateljstvima u Zagrebu, sa novim uglom prema životu, jer Zagreb i Beograd sigurno nisu isti, ali ja sam se lepo provodio, da kažem, te dve godine u Zagrebu. Mislim da me i Zagreb bio prihvatio, dobro sam igrao. Tri puta ste bili proglašeni za najboljeg vaterpolistu u Hrvatske. Ne Hrvatske, nego Jugoslavije. Jugoslavije. Po hrvatskom listu. Listu, tako je, da, upravo to. Tri puta za redom su me hrvatski list Večernje novosti proglašavao tim nekim. Znači, i tu ste ostavili neizbrisiv trag. Gde god ste se pojavili, vi ste doneli neku titulu. 91. se vraćate u Beograd i to ni više ni manje nego u Crvenu zvezdu. Tad su Orlić i Stamenić bili u Crvenoj zvezdi. Je li to tati za dušu ili? Pa nije samo tati za dušu, ne, ne. Ima neka specijalna veza između Orlića i mene i tu je taj razlog zašto dolazim u zvezdu, pored finansijske ponude koja nije mogla se odbije i eto, jednostavno, godinu dana provodim u Crvenoj zvezdi i tad je Crvena zvezda prvi put u istoriji osvojila šampionsku titulu, tako je. Šampionsku titulu protiv Partizana. Igrao sam protiv svojih kolega. I tati srce na mesto. E, onda je došlo konačno inostranstvo i odlazite u Romu 92. godine. Rim, jedno divno mesto, pretpostavljam. Da, Rim je stvarno grad gde je vredelo živeti dve godine u Rimu i to je jedno neizbrisivo iskustvo. Sportski, jedan tim iz druge lige, osvojili smo kup Lena i radost Italijana i uprave i igrača i navijača i svih prijatelja kluba je bila neverovatna, neverovatna. Ja se sećam, 7 dana nisu uopšte išli na trening, nego s ručka na večeru po nekim restoranima, onako, ne nešto previše luksuzno, onako uz vino prepričavali kako smo osvajali, dok sam ja shvatio da treći dan, da oni uopšte ne nameravaju da trediraju više. Kaže, pa šta imamo u play-offu, bit ćemo drugi ili treći ili četvrti, to nam je opet smo kupo Lena, pošto smo pobedili, kaže, mi ne moramo, ovu sezonu smo završili. Uuu, rekao,
kad je mene tada karta krenula, tek samo da shvatio da mogu i ja da malo se opustim. I Rim je bio divan, s druge strane, Rim je meni usadio jednu novu viziju sveta, novu viziju života, usadio novu ogledanja prema ishrani, aha, estetika ukusa, pa vizuelno. Rim je, što moja sestra kaže, kad od tvoje kuće do bazena 4 mesta su starije od Isusa. I to je ono nešto što Rim ti pruža, da se osjećaš stvarno onako specifično i drugčije nego na drugim mestima. I meni je radost i veliko zadovoljstvo što sam živeo u Rimu i drugčiji sam čovjek posle 2 godine Rima. 1994. se vraćate za Jugoslaviju i odlazite u Budvansku rivijeru. Ne. Mislim, 1994. pre toga 1993. sam bio na Malti preko leta. Aha. Mi ne igramo svetska i evropska olimpijade jer smo pod sankcijama i onda su se organizovala ta letnja liga, pa aha, sam došao u Budvu da igram samo na 3 mjeseca. Znači sam 1994. otišao u Kataluniju. Kataluniju, da, u Kataluniju, sa kojima također osvete. Popisao ugovor, ali leti sam igrao za Budvansku rivijeru, 3 mjeseca od maja do septembra tamo. I to je bilo jako uspešno i vrlo eksplozivno onako vreme mog života. Godinu dana, dakle, u Španiji provodite, pretpostavljam da je bilo nešto slično kao u Rimu. Pa ne, bilo je mnogo bolje još. Jer smo osvojili Ligu šampiona prvi put i poslednji put za klub Katalunije. I baš smo imali i tu negde sada, ne znam, 25 godina od osvajanja Lige šampiona. I bilo je i tamo nešto emotivno sa tim ljudima vidjeti se, ali... Kakvi su Španci? Pa Španci su nam onako dosta bliski narodi, vrlo otvoreni. I to je bio jedan eksplozivan period mog života dosta i dobro sam igrao, nije bilo loše. Godinu dana ste tamo bili, da? Godinu dana sam bio u Barcelonu. I posle toga se vraćate ponovo u Partizan i što se onda desilo? Ne, ja sam tada prestao da igram. Pa znam, zato vas pitam. Ja sam tada prestao da igram, već sam s Partizanom, već me je Partizan pozvao da budem u okviru kluba kao sportski direktor ili ne znam već kako se zvali. Ne funkcioner, ne pomoćnik više tom sportskom delu. Ja funkcionere delim na ove upravljački odbor i ne znam, direktor. I ovo je neki sportski deo bio i tu sam sa gospodinom Vranešom i Vramovićem postigao dogovor i počinje ta moja neka, ako možemo da nazovemo, funkcionerska karijera. Onda je došao sa Orlićem neki dogovor da se možda vratim posle 6-7 meseci netreniranja u reprezentaciju, da odigram Atlantu. I tu je onda došao do jedne velike, velike zbrke u okviru samih nas, da kažem, vaterpolo ljudi. I uglavnom ja se tu nisam dobro pripremio, pogotovo što sam bio pauzirao i u Atlanti sam igrao i posle 3. utakmice mislim da mi se povredilo i rame i tako da ja nisam više igrao i danas imam od te povrede jedan, da kažem, podsjetnik. I to je neka škola bila meni jedna velika, a vezano za Atlantu. Tek ćemo doći do Atlante. Za večera smo završili ove klupske aktivnosti, klupske priče. Za večera ćemo samo našim gledalcima da kažemo lako noć, za 7 dana ponovo u istom društvu i na istom mestu. Lako noć.